Šta bi naši veliki pisci sve dali za Facebook i mogućnost da mogu svake večeri da provere internet profile svojih bivših ljubavi, da vide o čemu su danas razmišljale, da li su menjale boju kose, momke, muževe ili su ostale onakve kakve su bile i ranije. Oni su morali da maštaju, da pišu pisma koja su danima putovala i stizala, uglavnom na pogrešne adrese, pogrešnim ljudima. Zato mi mali pisci ne grešimo, imamo internet, Skype i ostalo. Greše jedino naše ljubavi, zato što su na vezi i u konekciji sa drugima. Šta bi sve dali naši velikani da su mogli unapred da znaju koje će događaje, sa kim i kada da posete njihove ljubavi? Ili šta bi sve dali da su mogli ponekad da se sretnu sa njima na chat listi ili da nalete na neki njihov komentar, sliku ili bar da izvuku neki like ili smajli? Ne mogu ni da pretpostavim kakva bi sve remek dela nastala iz svega toga. Nama malim pisima neuporedivo je lakše, mi imamo sve to i mnogo više, samo nemamo njih, naše ljubavi. Nešto razmišljam, sve one devojke o kojima su tada pisali nekadašnje lepotice, više se nigde ne pominju, nema ih, osim u romanima i pesmama. Većina njih verovatno nije živa, zaboravljene su, a one preostale, malobrojne, nostalgično čeznu za starim dobrim vremenima i za mladošću koja je tako brzo prošla i najverovatnije se nikada više neće vratiti. I od svega, sada kada se zamisle i dobro razmisle, ostala su im samo ta pisma i one pesme koje su u međuvremenu postale svojina svih. Voleo bih da znam lično neku od tih gospođa i da im ponekad dovedem na savjetovanje moje ljubavi, na razgovore o životu, prolaznosti i ostalo. Nažalost, premlade su da bi se bavile tim pitanjima. Vreme u kome žive je brzo, prebrzo, ne razmišljaju ni šta će biti sutra, a kamoli za pola veka. One imaju svoje teorije, računice, frajere sa kojima furaju i gotovo. A poezija, uspomene, sećanja, ma daj. Ko se normalan još bavi time? Uzgred, kako bi bilo dobro da su mogle da ostanu Andrićeve, Selimovićeve, Pekićeve, internet prepiske? Koje bi to samo bogatstvo bilo, neprocenjivo? Od nas, malih pisaca, ostalo je i ostaće na tone takvih hoještarija, videomaterijala, fotografija. Jedini problem je što to nikoga neće zanimati. Igrom sudbine svi oni su mogli da se rode i u našem veku. Kako li bi to samo izgledalo? Upravo zamišljam momu Kapora kako menja šifru na Face-u da mu neko ne bi hakovao profil. Ili Krležu kako pobeđuje sve redom na slagalici i obara dugogodišnji rekord koji su držali Aleksa Šantić i Njegoš. Ili Andrića kako broji lajkove na Face-u i upoređuje ih sa Selimovićem. Zamišljam i Danila Kiša kako otvara lažni profil da bi proverio šta misle o njemu njegovi prijatelji. Ili Milorada Pavića kako pravi fan stranicu o sebi i iz dosade bocka Miloša Crnjanskog kome je to zasmetalo i momentalno ga je poslao na bloklistu. Zamišljam i Isidoru Sekulić kako se šminka nestrpljivo očekujući profesionalnog fotografa da je uslika i da izaberu najbolju fotografiju za naslovnu stranu i profilnu. U međuvremenu joj je u goste došao Jovan Dučić i zajedno su u Photoshopu doterali neku njenu staru fotografiju i postavili je. Nerealno mi deluje sve to, nerealno i nezamislivo. I tek u odnosu prema njihovoj jednostavnosti i skromnosti, shvatam nametljivost i samoreklamerstvo naših generacija koje se pretvorilo u jednu veliku reklamu svega i svačega, na svakom mestu neprekidno. Raspisao sam se, a ponoć je odavno prošla.
Pre nego što legnem, idem da proverim internet profile svojih bivših ljubavi. Možda mi se vrati inspiracija, možda i napišem nešto večeras, kada mi se one već ne vraćaju. Ko zna, možda napišem nešto upravo o njima, nešto vredno pažnje, nešto čime će nekada moći da se hvali i pokazuju svima, posebno malim pisima i novinarima koji će ih zbog toga posećivati u potrazi za odgovorima i senzacijama. One tada neće biti lepe kao danas. Biologija će odraditi svoje, loši brakovi također. Promenit će im se boja glasa, navike, životi, ogrubeće, smanjit će se. Verovatno će se i razočarati ako već nisu. Ostaće im samo ista ona boja očiju i osmesi u koje se jednom davno zaljubio jedan blesavi pisac i poželeo da ih sačuva zauvek. I to upravo u ovoj priči, kada već nije mogao u ovom životu koji se polako približava svojoj polovini.